Ljudi, vi verovatno dok ovo gledate, već je pesma izašla, mislim sigurno. Jer posljednja 4 dana smo ustajali u pola 5 ujutru, snimali u majicama i haljinama na -2 stepena. Ako se ovo ne isplati, ništa neće. Sad je dan snimanja i pazim 6 ujutro je opet. Još malo pa je gotovo ovo ludila, tako da Hello drugari, ja sam na snimanju spota za novu pesmu Se la vi. Čekam ostatak ekipe da se skupi, naravno za to vreme zvaćem Orbit. Vi ste već spot pogledali, pošto ovo izlazi nakon spota. Nadamo se da vam se spot dopada, kao i pesma, jako smo se potrudili oko celokupnog projekta i jako smo zahvalni Orbitu koji nam je pomogao da realizujemo ovo snimanje. I da, što da vam kažem, gledajte spot, slušajte pesmu i žvaćete Orbit. Samo imamo celu odevnu kombinaciju. Ali ovo je dobro, ovo je vaspitan pas. Ovo su sve ribe, by the way. To je baš... Još jedno. Sad će se pusti dron da se hvataju malo dron shotovi. Ajde se sklonim. Tako da, za sad ide jako dobro ovo snimanje. Jako smo zadovoljni. U suštinu smo samo jako gladni, hoćemo da jedemo, ali sun. Idemo u Perast. Da. Baš si lep. I ti si svakako gledao ovo jako lepo. To ti je mali biznis, da? Sjedimo se stvarno svi smijeli, da nije loše. Kad kaže meni Vinka Brčić, to je bilo ozbiljno zadobno. Ono, 1000 krava bilo. Kad objedini sve to je bilo grdeo. Tako da... Ne. Napolju je -1 ljudi, mi sad treba da snimamo spot. Isto sam u 4 ujutru, zašto sam u 2. Strašno, vidite ovo. Bam! Šta ja treba da kažem? Da, haljine. Trust me anyway. Then I asked my brother, what proof do you have? And he went back. Malo klinika, staviti skutom Stefana više. Stefane, brate, vidi Stefane, ladno mi je, ujoj. Dugo pijemo. 5-10 sekundi. Ako nikad neću biti ispravljeni dok pijemo ovo. Više energije, ajmo. Završimo pa da jedemo. Kač. Bravo. I hvala puno Orbitu što nam je omogućio ovako savršen spot. Jo!
Gde je nestao dron, bre?